I evo jedna nova tema na mom YouTube kanalu koja je inače i slabo zastupljena na YouTube ovim poljoprivrednim kanalima. Reč je o uljenoj repici, kao što ste mogli da vidite iz naslova. Iz dva razloga sam odlučio da napravim sad tu jedan video. Prvi razlog je ovo što sam rekao, slabo je zastupljena priča, pa malo da popričamo o ovoj kulturi. A druga stvar, hoću ja da vidim da li je ovo za mene, da li da uvrstim ovo u svoju setvenu strukturu. Ima tu već u startu par problema, pričat ću tokom videa o svim problemima pojedinačno. A ima je naravno i nekih pozitivnih strana, mada kako ja vidim više ima negativnih. U svakom slučaju, ajde pređemo da vidimo ovu kulturu, kako se radi, šta može da se očekuje, koji su problemi, pa da vidimo. U stvari, ajde, ja ću da pričam za sebe, da li je ovo za mene ili nije, a i vidjet ćete i vi iz toga da li je to za vas. Sad malo je naopako krenula priča, znači nisam krenuo od setve ili pripreme zemljišta, nego od žetve, ali ajde, kako se zove, mogu tu neke lepe snimke da napravim, tako da što se toga tiče nije loše. Ali evo, ajde krenem odmah. Znači, ajde, onako, ko da niko nikad nije vidio uljenu repicu, tako će pričati, pa ajde, do toga može da se izvuče najviše koristi. Znači, ovo je ovako uljarica, ja ovo hoću umjesto soje da ubacim, pošto soju sam izbacio pre 2 godine, jel tako? Međutim, evo, ove godine uljena repica nije baš uspjela. Prilično loše uspjela na svim parcelama. Jednostavno suša je bila na jesen kad se sejala uljena repica i jednostavno ne samo na jesen, nego ceo septembar je bio sušan i oktobar, tako da nije telo da krene normalno. Tako da evo, tu stižemo i do prve stavke. Uljena repica se seje negde u septembru, optimalni rok je septembar. Što odmah dolazimo do prvog problema. Septembar je kod nas pustinja, vrućinčina, ko da je sred leta, suvo. I sad ti pripremi zemljište po tom vremenu. I tu kod mene odmah prva prepreka, ja suvu zemlju ne mogu da pripremim zglavno. Vidjeli ste kako sam pripremao ove godine, ono što sam morao u aprilu, kad je isto bilo sve suvo. I jednostavno haos je bio, nisam mogu zglavno da pripremim, a za repicu jako lepo treba pripremiti. Znači, za repicu treba da bude jako lepa priprema, ne sme biti grudvi, setvena struktura, mekana, znači, pošto je seme jako sitno. Pa isto ko detaljno ona moja priča, znači, sitno seme, jednostavno ako ne uđe u vlažno zemljište sabijeno, to neće biti ništa od toga. Tako da tu je kod mene već prvi problem, kako pripremiti zemlju u septembru za uljanu repicu. I ove godine čak i onaj koji imao dobru mehanizaciju za pripremu zemljišta, ni oni nisu mogli najbolje da pripreme. Tako je bila suva zemlja, tako nije trebala da pada kiša u septembru i jako je loše krenula svima uljana repica. Ko meni detaljno, pričao sam u onom videu, ja mislim ječam kad sam seo da tamo negde na jesen da je jako loše krenula repica, tu gde je tvrđa zemlja na krajevima nikako, a inače po celoj parceli. I eto, kao što vidite, malo ima tih bočnih grana, trebalo bi tu više bočnih grana da ima sa ovim mahunama, ali nema. A vidite kako je zelena stabiljka, prilično je zelena stabiljka dole još, a gore već pucaju mahune. I to je već problem u žetvi. Ne znam koliko vidite ovdje. Znači, pucaju mahune i ispadaju zrna. Sitna crna zrna ispadaju i onda evo gubitka. Znači, druga stvar, drugi problem u žetvi, treba jako biti pažljiv
treba jako paziti kad krenu da pucaju ove mahune kao da ispadaju zrno, onda se mora odmah skidati bez obzira što su stabiljke još zelene. Tako da, evo još jedna prepreka za mene, nemam svoj kombajn, uslužno bi mi skidali kad bi radio ovo. Sad, da li kad kod mene treba, da li može da dođe kombajn, to je već drugo pitanje. Tako da, ovo je najbolje da radi onaj koji ima svoj kombajn, to je najsigurniji. Evo, kad smo već pričali oko pripreme zemljišta, da to treba biti jako dobro pripremljeno, evo ovo je rađeno gruberom, gruber i tanjirača, ta kombinacija. Znači oranje nikako, naročito kad je onako suvo, jer to ne može onda da se pripremi, da se usitni dovoljno zemlja. Evo ima ostali dosta malča, slame i od prošle godine, ok, ima i sad i od repice, ali ima i od prošle godine što je bilo pšenice. Tako da evo, znači to je ono što ja nemam ni gruber, imam tanjiraču, sad tanjirača, samo tanjirača, ne znam. Znači, trebao bi onako posle ječma bi ja mogao da radim. Znači, posle ječma priprema, skinuli smo ječam sad u junu, priprema negde u augustu, tanjiračom, eventualno da prođem 1-2 puta, ali ne smije da bude ni duboko, a ne smije ni bude jako plitko. I onda eventualno nekom dobrom sejalicom posejati. Znači, to bi bila kombinacija kod mene. Ne deluje mi jako kao pouzdana kombinacija, ali ja drugo ne mogu da smislim za sebe sad trenutno. Tako da to su ti problemi. I onda ajde vidimo par snimaka, taman ide prvo ispuštanje u prikolicu. Ajde vidimo par snimaka i žete pa ćemo nastaviti komentare. I ajde onda malo matematikom da se bavimo, da vidimo troškove i prihode i kakav je krajnji bilans, mada ne mogu 100% tačno, pošto evo ovo je samo prvi put radim video u repici, vjerovatno bi mnogo preciznije mogo da je to moja repica, ali ok, trudio sam se što preciznije podatke da prikupim, idemo redom. Znači rekao sam da je priprema komplikovana i treba mnogo bolje to uraditi nego recimo za ječam. I eto, za tu operaciju sigurno treba nekih 30 litara dizela po jutru, inače cijela ova kalkulacija je vezana za katastarsko jutro, površinu od jednog katastarskog jutra, poslije ću to pretvoriti u hektare, znači 30 litara dizel, to je neki 47 evra. Onda tu baš treba dosta đubriva, treba i setvu NPK đubriva 3.16, 3.15, nekih 150-160 kila, po jutru trebaju ureja 120 kila recimo i ana posle, ide onako prihrana, jel tako, i azotnim đubrivima u kasnije, znači to je nekih 190 evra. Seme onako manje više ko za ostale kulture, 55 evra tu i tamo, maltene, to je sve isto, 55 evra po jutru. Onda tu treba dosta i da se prska, ok, recimo, ovo sam računao za neku prosječnu godinu, znači fungicid, insekticid, 90 evra. Recimo da nemate svoj kombajn, nego plaćate uslugu, kombajn i prevoz, recimo neka minimalna cena je ove godine 60 evra, mada to je sa tendencijom porasta, ali ok, recimo računamo 60 evra i još uračuna se tu neki dizel 20 evra za ove sitne operacije i eventualno neki obilazak manji, tako da to je to sve što se tiče troškova, ne računam zakup. Ako to je druga priča opet kako je kod koga, koliko je zakup, nek doda. Znači bez zakupa je ukupno 462 evra trošak po katastarskom jutru. I onda idemo ono što je plus, znači prinos u ove godine neki prosjek je samo 1600 kg zbog katastrofalne jeseni, jako loše startovala repica, poslije se skupila,
start je bio jako loš, cena je onako solidna, 58 dinara, nije, naravno nikad cena nije dobra, ali recimo da je solidna, to je 786 evra po katastarskom jutru, prinos, recimo da imate subvenciju za ovu parcelu, to je još po katastarskom jutru nekih 88 evra i to je ukupno 874 evra prihod. I kad se od prihoda oduzmu troškovi, krajnji bilans ispadne 412 evra po jutru ili 712 evra po hektaru. I ovo odmah mene tera na razmišljanje, ovo je samo nekih 100 evra veća zarada, veća čista zarada od ječma. Ja sam na ječmu negde od prilike 320 evra po jutru imao. Znači 100 evra više samo po jutru, a repica je problematična, posle repice ne može ni kukuruz da ide, u stvari može, ali to će biti umanjen prinos ili treba posle u kukuruz više uložiti. Suncokret nikako, evo ja sam radio suncokret ove godine, a prošle godine bila repica i to je katastrofa. Znači mora opet da ide ili ječam ili pšenica. Tako da jedino eksperimentalno bi uradio jednu parcelu da vidim, pošto ova godina je slaba bila za repicu, 1600 kg, to je slabo, to bi trebalo bolje da rodi, ali pa i jačam bi trebalo bolje da rodi nego što je ove godine rodio, tako da samo bi eksperimentalno probao jednu parcelu, čisto da vidim kako to ide. Još samo da dodam komentar da bilo je neki primjedbi kad sam za pšenicu radio slično ovakvu kalkulaciju, da nisam računao amortizaciju, porez na zemljište i šta je znam neki moj rad. To sad u ovoj situaciji nije toliko bitno, zato što sad upoređujem da li da ubacim umjesto ječma ja konkretno, ili ako neko radi pšenicu ili šta ja znam, a isto je priča i kod ječme, i kod pšenice, i kod repice u najboljem slučaju. Inače je kod repice nepovoljniji što se tiče amortizacije, više treba ulaziti, više treba mehanizaciju trošiti, tako da sigurno je to negativnije kad je reč o repici nego o ječmu, tako da ja sad samo upoređujem. Mislim, cilj je da upoređujem, da vidim da li mi se isplati da ulazim u ovu priču i koliko mi se isplati. Tako da evo, to bi bila priča o uljenoj repici. Nadam se da sam nekako približio temu za one kojima je još ovo bilo nepoznato. Mislim u smislu da ste malo bolje upoznali ovu kulturu i tehnologiju kako se ovo treba isterati sezonu od setve do žetve. Za one koje već znaju, eventualno ako imaju nešto da dopišu, nek dopišu u komentarima. Svako iskustvo je dobrodošlo. Kažem, nisam siguran, ima pozitivnih delova, uglavnom što se tiče cene, prinosa novca što bi rekli. Znači cene po hektaru može da se izvuče više nego na nekim ostalim kulturama, ali rizično je, jednom uspe, jednom ne uspe. Recimo 2 puta uspe, jednom ne uspe i onda opet ako uračunate i gubitke u onoj sezoni kada ne uspe, onda di si tu si. Tako da, to je to, ništa. Vidjet ćemo na jesen, još se lomim.
Vidjet ćemo na jesen, ako bude naravno, bit će to sve snimljeno, tako da vidimo se, pozdrav!